Bivši zadrugar i novinar Marko Đedović bio je gost jedne emisije i tom prilikom, kao i do sada bez dlake na jeziku, komentarisao je sve aktualne teme o kojima bruji cela Srbija. Naime, Marko je otkrio šta se sve dešavalo unutar zidina zadruge i šta mu je sve tajno govorio Nenad Aleksića. Treba da ga je strah i sramota za sve ono što je radio u zadruzi. Još više treba da ga bude sramota za izgovorene reči ženi koja mu ništa nije uradila, mislim na Ivanu. Govorio je sa kim je bila, govorio je o njenom bivšem poslu, o klabingu, a nakon toga o mnogim drugim stvarima koje podležu zakonu o krivičnom postupku. Mislim na utaju određene količine novca prilikom razvoda, a ostavio ih je sa strane. Započeo je Marko razgovor.